kvalitetan čovek. Mnogo nas ili mnogo ljudi je nezaposleno, a kad krenete da tražite radnika, vi u stvari naiđete na činjenicu da ljudi maštaju da rade u državnoj službi i ne rade ništa. Mislim, to je jedan ogroman problem sa kojim se susrećem. To je za mene jedna utakmica, znači gde možeš da prevodiš protivnika, jer da je došao da pobediš. Ja sam Vladimir Kovač, vlasnik sam firme Eko Vital koja se bavi proizvodnjom hladno ceđenih 100% čistih ulja. Moja poruka za buduće preduzetnike je kratka i jasna. Glasi: usredsređujte se na prilike, a ne na prepreke.